Srpska napredna stranka najoštrije je osudila otvorene pretnje porodici predsednika Aleksandra Vučića, koje je u objavi na Twitteru izneo član glavnog odbora Demokratske stranke Srđan Milivojević. Ko i zbog čega udara na porodicu predsednika i koliko su otvorene pretnje opasne po njegov život? Sa nama ovoga jutra gospodin Boža Spasić, nekadašnji obaveštajac DBA. Boža, dobro jutro, dobro nam došli. Evo, Andreja i Danijela baciti u šah kao Gadafija. Očigledno da baš i ne zna politiku i istoriju Srđan Milivojević, jer u šah su stavili Sadama Huseina, on je nađen u šah. Ali čak i kad ovo preti, on i ne zna je da... To taj Srđan Milivojević što je bio ono u otporu. Ovako, kad je bilo to posle 2000, kad se otpor pojavio, ne znam kako su oni mene našli. Otpor? Dobre, pa ja sam non stop išao sa otporom po predavanjima. I prišao čivi se oni iz Kruševca, mislim. Oni iz Kruševca. Jeste, i držao neku kafančinu u Kruševcu i malo, malo, gospodine Božo, evo, misli da je to sve išlo preko profesora Čupića ili tako nešto. Božo, evo, išli smo u Negotin, ne mogu da setim Kruševac. Čekaj, ti si s njim išao. Dobre, i to su bila predavanja. I onda on, pošto nije bio uopšte ni politički, ni nikako obrazovan, on je sve slušao šta ja pričam i počeo posle da prepričava u drugom predavanju moje priče i tako dalje. Ko sad se sećam, ja sam ispričao neku priču o tim našim tajkunima i tako dalje, vidim ja onda on u Negotinu priča o tome. Ali istovremeno, dok je to pričao, mi smo se susreli, nažalost, taj čovjek je umro nedavno, imao je jako velike pozicije ekonomske u Negotinu, on je već razmišljao o poslu, Srđan. Tako da on nema nikakvu političku osnovu i nikakav politički kapacitet, ali ja ne znam kako se ono odjedno sad ponovo pojavio. On se nama bio i tako jednom izgubio, ali kažete, on je suštinski, nama niko ne dozvoljava koji znamo to, da objasnimo da ti pripadnici otpora, to je bio skup vagabundi koji nisu znali šta će sa sobom. I on je išao, molite, svaki put na to predavanje, zašto su oni mene zvali, u Čačku smo bili, recimo. A kakve veze ti imaš s njima? Nikakve, ali jednostavno, ajde Bože, molim vas, ja sam mislio da to ide preko uvaženog profesora. Čekaj, i ako si ti bio žrtva Miloševićevog režima, njegovi tajni službi, jer zapravo... Ja sam bio to i to je bukvalno jedini pravi. Koji je ovaj čovjek, čija slika tu ispred tebe? Vučić, on je pokazao svoje dosije. U čemu je Vučić bio ekstremista? Evo tako sam isto i ja imao. I dosije na kome se pisalo... Čekaj, to kolege su da stavile i prisluškivali mi telefon. Imao sam, kad smo gledali onaj dosija, ja sam vidio tamo rešenje da je potpisao šef DBA da se kod sudijemo dao ovlašćenje da me prisluškuje, sam ja ekstremist. I to je... 1997. navodno ukinuto, posle šta je bilo nije bitno, ali naprosto to što Srđan Milivojević... Zato su te ovi iz otpora i ganjali... Pa mi, valjda su mislili, međutim ja nikako nisam išao na tu njihovu stranu. Ali njima je odgovaralo da ide neko, moram priznati... Koga znaju narodu. Koga narod zna ili koji ume nešto da kaže drugačije nego što je to. Dve poruke, samo dok ne pređemo još na nešto. Juče šeta Mena Tašmajdenu, kad jedna šeta dve male ove, ko što je ova imala malo pre. Koleginicu Ubu. E, kaže, Božo, Božo, nemam čoveka. Aj, molite, kaže Mariću, kaže, da ne upada više nikomu reč. I čista mir. Rekao, idem sutra u 10, pa ću mu reći. I on kaže, ja ću slušati. Evo, slušaj, Marić, meni nikad ne upada u reč. I drugo, što sam primetio, posle jučerašnjeg spektakularnog političkog poteza koju učinio predsjednik Republike. To je pobjeda njegova, a ne poraz. To ne možete objasniti. Kako se on s njima poigra? Da, bre, idi, bre. To je sve odrađeno kako treba. Predsjednik je uradio najbolju moguću stvar. Primećujem blago da su se od jutros, pa i kod tebe, ministri razmilili po, ne znaš ti, po razno raznim studijama. Sada oni objašnjavaju da rade i tako dalje. A ja sam već na tvoje televiziji rekao, ne može ova zemlja da dozvoli da je predsjednik države ide i krpi rupe po asfaltu. A oni su gledali to, te rupe, prolazili i istih ždrali. Jeli, da li ima dobra jagnjetina, što kaže sinoć predsjednik, vozili se sa skupocenim Mercedesima, sa sirenama i tako dalje, šminkali se i tako dalje. Predsjednik je u potpunu pravu, ima apsolutnu podršku narodu, koliko sam ja mogao već od sinoć da učinim. I to je onaj potez koji nasuo. Ali ovo što Milivojević neki se pojavi. I on kaže, preti predsjedniku, ajde, bre, Andrej Danilo pronađeni u šahtu. Ajde, molim te, sram ga bilo jedna čovjek koji živi ni na čemu. Živi godinama na tim pričama i glupostima.
on bi hteo da rehabilituje možda taj otpor, mada je on bio neka beznačajna figura u otporu, ti znaš ko su bili nosioci, ali naprosto me sramota. Ne, on je ranije... Sad me sramota što sam eto tada išao u želji da im pomognem. Ajde, žele nešto dobro ovoj zemlji. Svako ko želi dobro zemlji, reko, mislio sam. Međutim, ja sam već tada video da oni ljudi prave svoj interes. On je verovatno razvio čitav biznis od te kafane kasnije u Kruševcu. Ne, on je posto uticajan u Demokratskoj stranci. On je Vukadinovića doveo na čelo DB-a. On je bio šef policije u Kruševcu. Mirka Radisavljevića je doveo do Kruševca. To što on preti predsednik Vučiću, sram da ga bude. Međutim, evo, jučerašnji potez predsednika govori o kakvoj se ličnosti radi. Mi imamo jednog predsednika koji je izuzetno tolerantan. Predsednika koji je mudar, zna. Evo, on je osetio šta se događa u zemlji, preuzeo te određene poteze. Pitanje je da li predsednik ima ljude koji mogu da ga prate. To je drugo pitanje. Ali ne možeš da veruješ da ovi nastavljaju. Da ovi nastavljaju sa napadima na predsjednikovog brata, na predsjednikovu porodicu. Pa sram ih bilo, to nema nikakvog osnova. Evo recimo uvezano za onu aferu koju su izmislili kako mali Danilo je vlasnik onog igrača i tako da. Ma bre, pa da je vlasnik i fudbalskog kluba ga Milano, pa šta? Kažite mi pa šta? Čekaj, ali znaš šta su oni hteli? Oni su hteli da navijači Fiorentine istaknu parole, transparente protiv Vučića. Ma oni hoće da internacionalizuju to. Evo ga, diktator čija porodica drži. Da prihvati mafija italijanska, da preko crnogorske mafije krene na Vučića. Ma šta je ko je mali i vlasnik Milana, Juventusa, pa šta? Je li to nešto protivzakonito uradio? Dajte da vidimo. Ti misliš da to može kod Žabara da prođe? Kod Italijana? Ne, može tamo vidjeti. Čekaj, oni su naselili na tu priču. Da Vučić optužuje. Ma jove, niko nije nasekuje. Da ne pređe u Juventus. Ja sam jutros gledao, poslala mi jedna advokatica, što sam ti rekao da ću ti dati da se uključi iz Milana. Poslala mi jedan snimak, u stvari analizu CIA. Ja još nisam obradio. U kojoj CIA može da misliš govori o našoj službi. Šta kaže? Znaš šta kaže? Niko na svetu nije umeo kao specijalna tajna policija Jugoslavije da umiri Šiptare. Ej, on piše... Amerikanac. Amerikanac i ovo. Kad budem ja to otvorio, pa ću ti doneti taj materijal. Pa ćeš da pričaš. Pa ću da pričam o tome o čemu sad je. Prema tome, u ovom momentu mi sa sigurnošću možemo tvrditi te pretnje koje su oko predsjednika. To je cilj samo da se drži ta vatra. Oni žele njega da predstave kao diktatora. Juče ste videli, diktator to ne radi. Diktator bi istero napolje policiju, pa bi još bi ih jurili tamo negdje oko Podgorice. Što nije izveo tenkove, što nije bacao s mosta? Mnogih stvari, kao što je nacionalizam, kao što je patriotizam, kao što je diktator, kao što su fašisti, kao što je eksproprijacija. I mnoge reči više nemaju to značenje koje suštinski zapravo znače, ali koriste se ofrlje, a onda mladi povučeni nekom energijom i željom da promene svet, što je potpuno prirodno i normalno i što treba da izgleda tako, ali poneseni razni manipulacijama, izađu i blokiraju neke mostove, blokiraju neki svakodnevni život svim svojim sugrađanima kojima zapravo žele dobro. I tu je poenta što to su mladi ljudi, mi smo videli da juče predsjednik se čak i obratio uglednim sportistkinjama i tako dalje. Poenta je bila, jeste svaka čast što vi podržavate i predsjednika i što ste rekli, to je najbolje. Ali kako ste vi dozvolili da vas neko privuče, da idete, da blokirate puteve? Ako vam je država rekla, nemojte ljudi da to radite. Pa ljudi gledaju vas. Nemojte to da radite, nemojte da slušate. Mi smo dužni da otvorimo puteve Evrope. Idite na trgove, niko ti ne brani. Evo, Vučić je rekao, može ispred predsjedništva. Ma dođite tu i šatore, šta hoćete. Šta hoćete, kam pute. Ali ti da blokiraš puteve, to je, za mene je to recimo enigma. To je naša međunarodna obaveza da je slobodan prolaz. Oni koji su ugledni u društvu, do čijeg mišljenja čak i predsjedniku stalo, da vas neka grupa, neki koji žele, znate šta žele predsjedniku, da vas izvuče, da vi blokirate. Nama je najveći problem, što kaže predsjednik, međunarodni put. Lako je meni za Avalski dom, ako ćeš da ga blokiraš, idemo oko. Srbija garantuje slobodan prolaz kroz Srbiju. Nema, pa i zato je to narušavanje. Kako ste vi dozvolili da vas oni nasankaju na to? Verovatno, nakon ovog obraćanja predsjednika, to se više neće dogoditi. Ali imate evo ovakvi koji stalno podgrejavaju, čini mi se da ovo je izlazci napolju, imaju za cilj da internacionalizuju
taj problem oko Vučića i kao što si vidio, ne znam da ste imali vest, da to je već zakazano u Evropskom parlamentu, rasprava, molite, o demonstracijama u Srbiji. Evropski parlament, pa raspravljajte malo o Berlinu, kako su oni Nemci prnitu krivone tamo. Šta ćemo sa situacijom? Macron bije Francuze već godinu dana. Mnogo pre godinu dana. Ali evo, Viola, a oni će u Evropskom parlamentu da raspravljaju, kaže, o demonstracijama u Srbiji. Sram vas, Božo. Ma nemoj, gledajte malo. Viola von Kramon. Baš ćemo se uzbudimo. Ona je izvestilac Evropskog parlamenta za Kosovo i ona je više u Srbiji, u Beogradu, u Jadru, nego što je na Kosovu. I ona traže zatvorite Kolubaru i Kostolac. Ne, uvek smo imali takve. Evo, da. Uvek smo imali. Nora Belov, kako veš, ti znaš te stare reći. Nora Belov, pa imali smo one dopisnice iz nemačkih listova, tu su bile po Beogradu. Kristina von Kohl. Ja sam čak jednu, kad sam imao detektivsku agenciju, obezbeđivo. I možda znam što ona je živjela u jednoj, ne mogu sad sjetiti kako se zove, lepa žena, vozila je Mercedes i tako dalje. I ona mene našla, kaže... Da nije Renata Fruta. Renata Fruta. I da vidiš, molim te, ajde da ja nađem par bitagi moji, ajde da čuvamo tu kuću. Mi na jednoj ćošku, služba državne bezbednosti, na drugoj ćošku, vojna na trećem. Dakle, bila je čuvanija nego predsjednik Milošević ili ko. I šta je sad? Ona ode, molite, svaki tri dana išla u Segedin, pun Mercedes, kobasice, konzerve, drži, ne da je imala sina tu. A mi u ono doba smo čekali u red za bilo šta, ko sad se sećaš. I onda ona bila je jako korektna dok ja nisam napustio. Naprosto ni... Iako je ona bila i pozitivna. Jeste, imala je par. Ali ja sam noćima... Da je ona bila prisutna kada je Bin Laden bio kod... Interesantno, ona je lepa žena, ja sam par puta ostao noću da ja je čuvam, lično. Dobro, za lepe žene uvek je čuvati... Ja sam razgovarao noću, ona je stvarno nije bila prema zemlji kao što je ova. Ali ovo uvek imamo, evo ti ga sad ovaj što je umro, Bob Dole, ja mislim, tako. Sjeća, tvoji gledalci se možda neću, to su dva Skota bila, Robert Diogardi i Bob Dole. Jedan tandem... Josef Diogardi i Bob Dole. Jedan je sa Kosova, iz Albanije, Šiptar. I oni su non stop, ali ono što je interesantno, ta dva kongresmena su podržavala opoziciju protiv Tita. Ovde u Beogradu seća se, oni su dolazili pa su ih primali Koštunica, Đinđić i tako dalje. Onda kad je to propao, taj projekat, onda su se bacili da podržavaju dole Šiptare. Ali šta je bilo? Jugoslavia je bila moćna zemlja. Ja sam, seća se ko sad, imao u ruci rešenje koje im je uručeno da u roku od 24 sata napuste teritoriju zemlje. Oni su šlogirani bili. Da li je moguće da vi to nama oružite? Avion vam poleće za 6 sata, gospodine, brzo na aerodrom. I pobegli su iz zemlje kao opose. E sad tako će ova von Kramon. Dok je finansiraju, dok je obećavaju, ko zna da nema i nekog ljubavnika tu i tako. I taj Bob Dole, kad je on bio predsjednički kandidat, i na nekom predavanju u Goethe institutu, on se zahvalio gospodinu Goethe što ga je pozvao. Pa nemaju pojma, zato ti kažem, oni dođu tamo i to je lupetanje jedno, ali evo žale dole na Kosovu za njim i tako dalje, ne treba žaliti, to je bio, čovjek je umro, svaka njemu prava i tako dalje, ali jednostavno to je bio pravi neprijatelj Srbije. Gdje ti vidiš opasnosti Srbije? Da li ovi koji prete... bacanjem u šaht, likvidacijama ili u ovim nenasilnim revolucijama. Vidi, mi smo već imali prilike u zemlji da vidimo to nasilje. 5. oktobra, kad čopor krene na čoveka, prebijanje onog urednika studija, radiotelevizije Srbije i tako dalje. Bio ti je i ko Markov sam dovido preko večer, tako, kod tebe. Dakle, to su ljudi koji su bili linčovani. Znači, ne isključujete mogućnost da u nekom ovakvom... Da su ovi spremni da linčuju? Apsolutno, pa za nisi video... Kad bi se dokopali? Ja kada sam predvijel, sam rekao, pošto neće policija s njima da se bije. Jer je pametno postupio i Vulin i ostali sklonili su, evo vam to, pa vi vidite šta ćete s tim. Jeste video, oni su između sebe pobili. Oni će se pobiti između sebe. To ti je kao navijači pojedinih klubova. Pa između sebe, ko više veći uticaj, vidjet ćete, ovdje će nastupiti rasulo. Čekaj, ti misliš da će haos biti među njima? Među njima. U ovom momentu mislim da država veoma dobro kontroliše situaciju. Ako me razumete, razumete me. Drugo, da im možemo odmah da im poručimo, sve znamo. Država sve zna šta planiraju, kako planiraju i jednostavno u tom kontekstu će se kretati ove mere. Ali da li je predsjednik ugrožen od te mase, on trenutno nije
apsolutno ugroženi. Oni, njegova porodica su... Ne radi se ovdje o fizičkom obezbeđenju. Predsjednik je treća ličnost u svetu koja je bezbedna, koja je, znači, posle Putina, Bajdena i još nekoliko, tu se nalazi i naš predsjednik. Međutim, stvaranjem tih okolnosti oko nasilja na ulicama, oko svega toga, naprosto to stvara posle i one okolnosti da koje se vi budete zabrinuti. Ko bi rekao, evo, primjer radi tebi, ko bi rekao kad je predsjednik bio u Srebrnici da će se dogoditi onako... Još je imao garanciju. Imali smo... To je bio i Clinton, zato kažem, to su bili različni. Nikad ne znaš kako masa može da reaguje. To je nama najopasnije bilo i u službi. Kako masa... Mi smo uvijek gledali, recimo, kad počinju te šiptarske demonstracije, ja sam gledao u Gnjilani. Znači, dva Šiptara stoje na trgu u Gnjilanu, onom centralnom, tri tamo, neke dve devojčice ovamo. I ovaj, molim te, jedan moj kolega Šiptar, sad će, kaže, demonstracije. Ja vidim kojom od čega. Ma dok sam ja zapalio cigaretu, tu je bilo 2000 ljudi. I onda izlete policija, udri, drži, ne daj. I onda najvažnije... Čekaj, i to se nije pokazao, ta vrsta rušenja demonstracija. Možda je ovo bolje. Ovo je metoda takozvanog pasivnog gledanja, pasivnog posmatranja, ali nemoj da se zanose. Svaki demonstrant koji je bio nasilan na ovim demonstracijama, i ovome on je bio, on je evidentiran, on ima sada svoj rep i tako dalje. Neki se boje, Božo, da su oni vakcinisani iz onog drona, da su zaprašivani i da su puštali od ozdo. Pa mi ćemo, vrlo verovatno, mislim da služba ima to, ali ne mora da objavljuje. Mi verovatno moramo, uskoro ćemo imati negdje te podatke, gdje se oni susreću i sa strancima, jer kako i predsjednik to govori, ne može ovo bez stranog faktora da bude. Drugo, ovaj koji je organizovao ovo blokadu mostova i blokadu magistrala, puteva, autoputeva, on je završava se jedan kurs na američkim tim obaveštenim kursima gdje se kaže, ako ti postaviš 5 zahtjeva kao demonstracija, evo oni su postavili 3 zahteva, ti to moraš da istraješ i onda ti možeš da razmišljaš o tome da postaješ lider. Ako ti dodaš i jedan zahtev, ti postaješ neozbiljan lider i onda može da tobom vlast... E, vidjeli smo, kod toga izbila svađa. I vidiš, to je ono što ukazuje da će se između i doći do totalnog rasula. Evo, Božu, imamo uključenje, Željka Incka. Ti veruješ da je to moguće, da i Brisel traži od Evrope da se ukine Božić, evropska komesarka Helena Davo objavila novi priručnik Europske komisije u kome se preporučuje da se hrišćanski termini ne koriste niti u jednom kontekstu. A prošlo sam ceo taj tekst. Ne znamo što to znači. Hajde imamo Željko da kaže. Verskog analitiča uključe da imamo. Željko, da li se čujemo, da proverimo samo vezu, čujemo se. O čemu se radi? Da li ovo može da se zaista shvati ozbiljno ili je ovo zaista jedan paradoks? Pa da, deluje kao glupost, ali zapravo je ozbiljno. To je pokušaj, kako oni kažu, inkluzije. Ali malo je nelogično. Pazite, sada cela hrišćanska Evropa treba da se odrekne svoje tradicije, svojih vrednosti, nekakvih običaja. Znamo u Evropi kad počinje pripreme za Božić, to od 1. decembra, sve je okićeno, to su pripreme, tamo Nova godina nije neki praznik, tamo je Božić centralni praznik. Da, jeste. Ali sad ću da čestitaju praznik mjesto Božić. Dobro, neće sada. Ali to su pripreme koje će na kraju najverovatnije dovesti do toga da se ta hrišćanska tradicija na kraju izbriše u Evropi. Nije to sad nešto što mi nismo već vidjeli na ovim našim prostorima istočne Evrope i zbog toga će verovatno narodi i države istočne Evrope burnije reagovati nego ovi na zapadu koji su potpuno ateizovani i sekularizovani. Kod nas je bilo to nasilna ateizacija pa je onda izazvala i reakciju, tako da imamo žive crkve sada u istočnoj Evropi i katoličku i pravoslavnu, dok recimo na zapadu je ta ateizacija išla nekako suptilnije i taj narod u zapadnoj Evropi više i ne mari previše za te hrišćanske vrednosti, za običaj, uopšte za veru. I mislim da će to u neko dogledno vreme, možda ne sad za 5-10 godina, ali bit će na kraju potpuno Evropa, zapadna Evropa pre svega, bit će van tog hrišćanskog, kako da kažem, neće više biti deo hrišćanske civilizacije. To je definitivno.
Mi smo imali jednu situaciju u sred rata u Bosni. Alija Izetbegović je šokirao sve kad je rekao da će da zabrani Deda Mraza u Sarajevu, jer je Deda Mraz najveći neprijatelj islamske kulture, islamske vere. Pa ne znam jer to je onaj Božić Bata, to je tako je i nastao Deda Mraz. Da, ali Deda Mraz je zapravo već nekakav zapadni pokušaj da se taj Božić Bata i te hrišćanske, ti hrišćanski običaj nekako prebace u nešto što je prihvatljivo, inkluzivno, jeli, za sve te stanovnike tamo zapada koji nisu hrišćani. Znači, to je prepravljanje Božić Bate u nekog, ne znam, za trgovce pre svega prihvatljivu, neki brend koji možda se lako proda. Tako da, pitanje je sad šta je Alija u stvari to mislio. Da li on bio tu protiv globalizma ili protiv hrišćanstva? On je više mrzeo Deda Mraza od Srba. Više mrzeo Deda Mraza od Srba? Da. Ja sad ne verujem. Pa dobro, on se izjašnjava kao Srbin, ne znam zašto bi mrzeo. Pa i meni je govorio da je Srbin, ali rekao kad je postao musliman, zaboravi da je Srbin. Od 72. godine on bio Srbin. Srbin istovremeno, nije on morao to da negira jedan od ta dva identiteta svoje. Ali dobro, to je neka druga priča. Da li si video izjavu Viole von Kramon, koja se vrzma po Beogradu, po Jadru i otišla je u Nemačku da se vidi sa vladikom Grigorijem. I posle tog sastanka ona je rekla da je u poverenju vladika Grigorije rekao da Srpska pravoslavna crkva ne postoji. Pročitao sam taj tweet, reagovao sam tamo na Twitteru na to i tu sada je nastala nekakva mistika šta se tu zapravo desilo. Viola von Kramon je izbrisala taj svoj tweet. Ona je rekla da ne postoji kao jedinstvo u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, da to nije Vatikan, da nema jedan centar odlučivanja patrijaršija, nego da na Kosovu, u Crnoj Gori, u Bosni, svako vodi u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ne, ona je zapravo tačno, precizno napisala da ne postoji Srpska pravoslavna crkva, i da je to drugačije nego u Rimokatoličkoj crkvi uređenje. I eto, ako ne verujemo, da pitamo biskupa i iznenadit ćemo se. Otprilike to je bio sadržaj tvita. Šta sad to znači njoj, šta je ona čula od vladike Grigorija, ja stvarno ne znam. Šta je on njoj rekao, ne znam. On je rekao da nije uopšte o tome razgovarao. Da, ona je posle sve negirala. Međutim, vladika je na Instagramu napisao da... Ne, pojma je on valjda fudbaler, pa je tu kroz fudbal naučio da prima udarce i da, ne znam, u suštini da on optužuje ljude kojima su puna usta laži. E sad, ko tu laže? Da li on mislio na Violu von Kramon ili ne znam na koga? Zaista ne znam. Posle toga je izdato ovo saopštenje Srpske pravoslavne crkve da pravoslavna crkva postoji u Nemačkoj, da je ta eparhija sastavni deo Srpske pravoslavne crkve i da pravoslavna crkva po svom ustavu, znači, ima pravo da tamo postavlja i razrešava nadležne arhijereje. I onda je izdato i saopštenje eparhije Dizeldorfske Nemačke, u kome se opet tako nešto govori neodređeno. Otprilike je to ono kao kad deca kažu puj pike ne važi, znači ništa se nije desilo i sad mi nemamo pojma šta se zapravo desilo. Da li je Viola von Kramon imala nekakve halucinacije pa napisala taj tweet pa ga zato obrisala? Dobro, dobro, i mnoge Srpkinje imaju halucinacije kad vide vladiku Grigorija, on je naočit vladika. Sećam se u Dubrovniku kad on prošeta u kratkim pantalonama sa Lacoste majicom, niko i ne zna da je on vladika. Okreću se sve turistkinje iz bilo kog dela sveta. Mnoge novinarke koje su radile sa mnom imali su san da prave intervjue sa vladikom Grigorijem, tako da možemo razumeti i Violu von Kramon. Pa možemo razumeti, ali ona nije govorila o izgledu vladike Grigorija, nego je govorila o njegovoj širini intelektualnoj i da treba s njim porazgovarati, pa ćemo se iznenaditi koliko je u stvari njegov stav ne znam šta,
valjda prihvatljiv Violi von Kramon ili Nemačkoj ili Zapadnoj Evropi, ne znam tačno o čemu se radi. Ali treba tu naglasiti da je ona... Da ona šiptarski lobista, ona otvoreno govori i to još kaže... Ali Željko, doćeš ovde u emisiju pa ćemo nastaviti ovaj razgovor. Željko, čekamo vas u studiju. Nešto se gubi veza. Da detaljnije pričamo o ovome. Božo, hvala vam najlepše. Nastavit ćemo... Samo ja moram da iskomentarišem jednu rečenicu, pa koliko god vreme da ima. Zar vi ne primećujete da ta Evropska unija i centrala u Briselu postaje neki infobiro? Kao što je Stalin... Pa vam određuje ovo, pa vam određuje šta je... Mene ne brine ovo, vladika će da objasni ovo. Čim je nađe nas samo, objasniće vladike. Umeju naše vladike lepo da objasne. Mene brine recimo drugo. Da on odredi da srpski seljak ne može da proizvede više od 20 kila rakije. Pa kako misli to da izvede? Bože, moramo završimo sad.